je mali brat George, ovo je mama prase a ovo je tata prase. Peppa prase. Tata kači sliku. Mama i tata prase imaju novu sliku Pepe i Đorđa. Trebalo bi da okačimo na zid ovu lepu novu sliku. Prepusti to meni. Ja sam u ovoj kući stručnjak za te stvari. Da li si siguran? Naravno. Samo ću da stavim ekser u zid i da okačim sliku. Odlično. Ja idem da posetim baku i deku. Vidimo se kasnije. I molim te da ne napraviš nered. Nered? Zdravo! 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 Tata, da ti pomognemo da okačiš sliku. Možete da gledate. Tako ćete da naučite kako se to radi. Prvo mi treba metar. I olovka. Ovde ću da zakucam ekser. Nemoj da razbiješ zid. Sada mi treba čekić i ekser. Udaljite se, deco, i gledajte majstora na delu. Tata prase će da zakuca ekser u zid. Nemoj da razbiješ zid, tata. Ne budi smešna, Pepa. Prosto kao pasulj. Ugu. Ovo nije trebalo da se dogodi. Tata prase je napravio veliku pukotinu u zidu. O, tata, razbio si zid! To je samo mala pukotina. Slika će da je sakrije. Eto. Još uvek vidim pukotinu, tata. Da. Izvadit ću ekser i popunit ću pukotinu. Nemoj da napraviš nered, tata. Ne budi smešna, Pepa. Izlazi! O, tata, sad si stvarno razbio zid. Misliš da će mama da primeti? Da, mislim da hoće. Brzo, George! Šta to rade? Tata, vidimo te! Tata prase mora da zazida zid pre nego što se mama prase vrati kući. Dodaj mi ciglu. Tata prase ciglama puni rupu. Tako. Zatim preko cigala stavlja malter. Prosto kao pasulj. Tata prase zatim farba zid. Kao nov. Zid je zakrpljen. Jupi! Ali pogledajte kakav su nered napravili. Bože mili, bolje da sve sredimo prego što se mama vrati. Tata prase prvo na brzinu kupa Pepu i Đorđa. Onda Pepa usisava. A tata prase sklanja alat. Mama! Mama prase je stigla kući. Mama! Stigla je mama! Brzo, kao da se ništa nije desilo. Zdravo! Zdravo! Šta ste radili? O, ništa. Da, vidim da ništa niste radili. Mislila sam da ćeš da okačiš sliku. Od silnog uzbuđenja tata prase je zaboravio da okači sliku. Oh. Pa, nisam stručnjak, ali sam sigurna da je prilično lako. Eto. Da, to je izgledalo lako. A kad si ti radio, izgledalo je jako teško. Šš, Pepa, nemoj nikom da pričaš. Oh, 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 oh,